Dragi gledalci kanala Media Group 011, dobrodošli na još jedno izdanje Narodnog sabora koje se održava ispred Narodne skupštine Republike Srbije. Večeras sa nama, Sara Soldat. Saro. Dobro veče. Svako veče, dobro veče. Saro, običaj je da se učesnici malo predstave. Saro, čime se vi bavite? Nije običaj, ali tako kad nas neki prozivaju da ne znaju ko smo, iako nas gledaju dve godine, pa moramo tu da se... Malo da no, otkrimo da se, još, da se bacim u promet. Još nekih detalja. Da se izreklamiram. Da, pa ništa, ono, kao ja sam u stvari neuspeli umetnik, ono, to je to. Znam svakakve zanate da radim rukama, ali to danas nije više potrebno. Tako da, ono, radim povremene, privremene poslove i takve stvari, ono, dnevnice i ostalo, kombinujem nešto, gledam da ne radim nikako tamo da će da me taraju da nosim masku, ono, ne daj Bože da se vakcinim, tako nešto. Saro, sada evo, ovo što se dešava ovde oko danas, oko Kosova, zato je ovako mnogo policije, bilo više policije nego narodnih patrola izgleda. Opkružili su ih malo pre u onom momentu koji ste snimili i evo, znaš što je ostalo pred... I učesnici Narodnog sabora su okruženi. Da, pa dobro, jesmo, ali ne drže nas nekako u oboru kao ono za protest vojnih veterana, ono. Ja sam imala taj instinkt da Saro, to nije u redu. I dalje ga imam. Moje neko pitanje za vas. Sa tom policijom, ne bojim se, pa... Moje neko pitanje za vas, Saro. Kako vidite današnji protest koji se odigrao na nekih 100 metara od nas? Da, pa ja sam možda stigla pred sam, ono, da kažem, pred samo razilaženje, ovaj, pošto tu je bila, eto, jedna zastava, ono, koja se viorila nekoliko kosovskih pesama i, koliko sam videla, ono, bili su četnička omladina i narodne patrole i još tako po neke grupacije, ono, koje su sličnog možda temperamenta kao ti ljudi i mi sa Jarbola, poneko sa Litije i tako to. I samo se odjednom razišli, izgleda policija rekla patrolama da se sklone, meni je to tako izgledalo, oni su krenuli ovde, došli na platu i onda su ih ovde opkolili kao i rekli da će da puštaju saobraćaj i sklonili smo se svi. A ono što sam mogla da vidim je da postoji iskra, to je bitno, da smo odgovorili duhom, da smo spremni ako treba životima golim da branimo, branit ćemo, eto, nek bude to 20 ljudi, nek budu i svi namešteni i lažni, ima bar 5 od tih 20 koji su stvarno spremni da brane, što je dovoljno, da postoji taj neki začetak snage. Idemo dalje. Idemo dalje. Saro, hvala. Aleksandre, dobroveče. Aleksandre, dešavanje na Kosovu i Metohiji. Pa ništa kako novo. Vidite? Lokalni izbori na Kosovu, uskoro i kod nas lokalni izbori, kampanja ovde, kampanja tamo, ovo i sve na štetu naših naroda, posebno tamo gde su najugroženiji. Tako da, odavno već smo konstatovali ovde na Saboru da je ovo izdajnička vlast, da radi na projektu Velike Albanije, vrlo uspešno do sada i na nama je samo da ih u tome osujetimo. Potrudit ćemo se svim sve. Aleksandre, kako vidite izjavu predsednika Aleksandra Vučića, tačnije obraćanje u kome je on rekao 24 časa dajemo foru KFOR-u NATO da zaštiti srpski narod na Kosovu i Metohiji, ako to ne učini... Izborna kampanja i kod nas za lokalne koji se bliži. Da preformulišemo sada, da preformulišemo malo pitanje. Ali to su reči, ja cenim dela, ne reči. Znači, kad vidimo neko konkretno delo, mislim, sad vidjet ćemo kad istekne tih, taj njegov... Tih 24 časa. Da preformulišemo malo pitanje, da li je na pomolu politička igra? Nekako se stiče utisak... Ali igra se ono odavno. I sa jedne i sa druge strane. Balkanska ili projekat Velike Albanije. Tako da... Mi smo tu samo neki, ne znam, paraziti koji tu smetaju i koji treba istrebiti metkom u leđa, kao što su i danas. Pomenuli ste metak u leđa, kako vidite? Bilo je ovde svoje vremeno, pre nedelje dve, ovaj, metak u čelo pominjenja. Ali nema problema, ako imaju dovoljno metaka, mogu da počnemo, što se mene tiče, puška može i da se otvori. Aleksandre, hvala puno. Večera sa nama u okviru Narodnog sabora. Slaven, Slavene, dobroveče. Dobroveče, Miroslaven. Dešavanja na Kosovu i Metohiji. Kriza, što bi se reklo, kako vidite dešavanja,
i krizu na Kosovu i Metohiji. Ha, očekivano je bilo da se pojave i takve stvari. Trenutno akutna faza u dugogodišnjoj hroničnoj bolesti. Nije prva akutna faza, ali mislim da je sve izražirano i sve očekivano. Ono što ja očekujem ovdje, to je, a što ne vidim dovoljan odziv ljudi, to je problem. To je problem. Tamo ono dole, bit će i gore. Bit će i gore. Prag će stalno da se pomera kako sve gorim i gorim stvarima. Samo pitanje, ma, rade oni to pametno. Narod se prilagođava, adaptira se i na ovo. Ovo da se desilo pre 10 godina bilo bi 100.000 ljudi. Pre 20 godina bilo bi 1.000.000 ljudi. Rade onako kako su prostudirali. Šta je sa ljudima ovdje? To je teško razumljivo. Mnogo mi je krivo. Vlast, vidimo šta radi odmah. Primeni posrednu silu, ne direktno, ali potencijalno. I pokaže se. Pokaže se. Zašto da se pokaže? Pa u interesu svih nacija. Zašto demonstracija sile ka ljudima koji treba nešto da kažu? Šta ćemo mi ovdje da napravimo, ne znam, revoluciju neki? Ne. Mi ovdje treba da iskažemo svoj stav za onaj današnje dešavanje. I to fino, masovno. Da se ljudi pobune. Pogledajte šta se radi u Rimu. Pogledajte. Pogledajte tu masu ljudi. Pogledajte Slovenci šta su radili. I na drugim mjestima, ne se, u Sinju. Pogledajte kako se masa okupi. Šta je ovdje sa ljudima? Šta je ovdje? Slavene? To je to. Hvala puno. Molim. Aleksandar. Uvijek ovog današnjeg protesta, nije bilo nešto mnogo ljudi, ali opet nije ni malo. A opet ove prosje godine je bio možda 20-21-2. Tako da se u principu imamo ipak omladinu koja je raspoložena uvek da brani zemlju i možda ne razmišljaju mnogo, impulsivni su, ali imaju srce bar. I odmah su blokirali centralnu raskrsnicu, a ne samo ovu. Da, centralna raskrsnica je bila blokirana u momentu kada smo došli ovdje ispred Narodne skupštine. Zatekli smo narodne patrole i Damljana Kneževića na protestu. Da, oni su uhodani već u tome, ali sad su ono gomila klinaca tu. Znači, ćeraćemo se još, ali rat nije gotov još. Nije gotovo, što bi se reklo, da pitamo malo i Srđana koji je večeras u okviru Narodnog sabora. Aleksandre, vama hvala. Večeras sa nama u okviru Narodnog sabora Srđan Kostić. Srđane, kako vidite dešavanje na Kosovu i Metohiji? Pa jednostavno odbrana domaće adrese. Znači, jako je štetno. Žalosno što se to sve dešava, da kažem, i narod dole šta mora da trpi zbog politike i političara. Jednostavno, treba to jasno da se definiše. Jedno od kulturnih pitanja narodnog poja koji se završava kroz kulturu, kolika je Republika Srbija? Znači, na to pitanje moramo kao građani da tražimo odgovor kroz kulturu. Kolika je Srbija? Šta čini takozvanu Veliku Srbiju? Da li Veliku Srbiju čine mali, obični ljudi, građani, ili je čine pokvareni političari i korumpirane vlasti? I to nije bazirano pitanje samo na teritoriji. Teritorija se podrazumeva da se brani u celovitosti onako kako bi trebalo da bude. Tako da treba da se narod pobuni, da kažem, i da digne svoj glas protiv dešavanja koje se dešavaju mimo volje naroda, naročito na, da kažem, na teritoriji naše države. Mi moramo braniti našu državu onako kako jeste. Srđane, kako vidite to da je kosovska policija ROSU
ulazila u apoteke. Evo, postoji jedan snimak, Nemanja Šarović je objavio snimak na svom Facebook profilu. Znate šta, onaj, nijednom čoveku sa cele zemaljske kugle ne treba zabraniti da uđe u apoteku ili u neku zdravstvenu ustanovu ili neku, da kažem, školsku ustanovu. To ne treba braniti. On može da sam sebe nazove kako god želi i to ne treba braniti. Može svako da ima pravo izbora kako će da se zove, kako će da ga zovu, ali te stvari ne treba uskraćivati nijednom čoveku. A drugo je odbrana teritorije koja se vodi kao, da kažem, adrese i očuvanja jedne države. Tako da, meni konkretno kao građaninu, evo, konkretno kao građaninu ne smeta meni uopšte kao građaninu da uđe čovek, čak i nek se zove kako god želi. Ali, Srđane, čovek, pardon, policijski službenik je ušao naoružan u apoteku. Izvinjam se, gospodine Miroslave, u stvari u tumačenju, policijski službenik Republike Srbije, a on svako može sebe, može bilo koji građanin sebe da nazove policijski službenik, ili mogu neko udruženje samo sebe da nazove policijski službenik. Ali, da li to ima legitimitet on u celoj državi? To je drugo pitanje. Ne treba braniti takvim ljudima da ulaze u apoteke, ne treba im braniti da u školstvo, ne treba ništa, treba samo teritoriju svoju, ja pričam o odbrani teritorije onako kako je, a ne da se brani ljudima da se izjašnjavaju kakvi oni žele da budu i ono što oni žele da budu. To je jedna, čini mi se, velika razlika, bitna razlika, jer ja njih smatram građanima Srbije, koji sebe zovu malo drugačije, žele da zovu drugačije, ali ih gledam kao građane Srbije, ravnopravne i sa svim pravima kao što imamo vi i ja. Znači, ništa više i ništa manje, ravnopravni građani. Srđane, Sofija Nedeljković se oglasila na društvenim mrežama vezano za današnje dešavanja na Kosovu i Metohiji i izjavila da je višegodišnja politika ove vlasti dovela do današnjih dešavanja. Pa, kako vidite, evo, recimo, tu vest? Pa mislim da je ipak veliko pitanje ekonomije. Da je, da kažem, ekonomska politika dovela do ovakvih dešavanja. Inače, običnim ljudima, ne žele obični ljudi ni da nose oružje, ne žele obični ljudi ni da ratuju, ne žele, nisu pristalice tih stvari, da kažem. Jednostavno, ekonomska situacija je bila teška u zadnjih, pa duži niz godina, kažem 10-20 godina, tako da je to jednostavno, čini mi se, najveći uzrok koji je pokrenuo sva ova druga negativna dešavanja i pojave koje su dešavale. Srđane, vratit ću se na ovaj snimak koji je objavio Nemanja Šarović na svom Facebook profilu i gde se vidi pripadnici takozvane kosovske policije ROSU gde ulaze u apoteku. Ako niste pogledali, preporučit ću vam da pogledate. Mislim da malo je vaš odgovor bio, nije baš bio sklađen sa tim događajem koji se odigrao. To je samo moja neka preporuka da pogledate. A i gledalcima koji će da imati priliku da vide ovaj video snimak, da pogledaju šta se dešavalo. Ja sam pokušao samo na jedan način da vam nešto prezentujem, da vam postavim pitanje, neka mi ne zamere gledaoci, a i vi, Srđane. Ne. Da Srđane, kažem da jedno što će da pokaže snimak, a druga dešavanja koje su prouzrokovala da bi do tog snimka došlo. Tako je. Srđane, vamo hvala puno, nastavlja se narodno saborovanje svako večer od 9 sati. Hvala na... Pre gledaoci, hvala na pažnji. Thank you.